Da je kuvar biti lako, kuvar bi bio svako. Ovu tezu najbolje bi mogli da vam potvrde 30 rođaka sa ovog smera u ekonomsko-trgovinskoj školi koji su se opredelili za isti iz ljubavi prema spremanju domaćih i internacionalnih jela. Jedan od njih je i Stefan Nikolić iz Vojvode Stepe, učenik 3. godine. Želja mi je od 7. razreda da budem kuvar i da napredujem u ovom poslu, u ovom zanimanju zanatu. Srpske jela mi se najviše sviđaju. Učimo svašta, i mediteranska, i sa ribom radimo, malo manje s ribom, ali najviše sa mesom, svinjskim, goveđim, s junetinom. Stefan dodaje da bez ovog zanata svet ne može da funkcioniše. Prvenstveno moraju da vole ovo da bi uspeli. I ovo je stvarno divan zanat i nikad niste gladni i to je prosto umetnost ovog zanata. Zato što je ova škola puna kulture i ima prvenstveno najbolje profesore, profesije i dobro je organizovana, ima dosta sredstava za rad i ne štedi se. Da vlada veliko interesovanje za kuvarski smer, ali i smer konobara, potvrđuje nam profesor kuvarstva Milan Maletić. Veliko interesovanje za smer kuvara i konobara. Znači, ove godine je upisano 30 đaka kuvara i 15 konobara, tako se nadam i sljedeće godine. Čak je više upisano nego ekonomskih smerova i u gimnaziji ima slobodnih mjesta, kod nas je sve za kuvare, tako reći, popunjeno. I uvijek se traži mjesto više. I više se traži uvijek mjesto. Tako da radimo kvalitetno sa đacima, lokalna samouprava nam puno pomaže, tu smo dobili neke donacije, što je već rečeno, znači nisu male donacije, dobili smo jednu peć, konventomat, koja je stvarno zadnja tehnika, što se može reći. Ona može da kuva, peče, kuva na pari, dinsta, znači ona može sve više jela da se stavi u nju, znači u kasete te se složi, može 3 vrste jela, znači to je nešto savršeno što možemo imati. Našu televizijsku ekipu domaćini su ugostili onako kako i dolikuje. Danas smo napravili, znači napravili smo nabrik šniclu, znači šnicla koja se pravi od telećeg mesa, mada smo mi pravili sad od svinjskog, punjena je sa praškom šunkom i kačkavaljem, sirom, zatim je opečena, uvaljeno brašno, pečena na ulju i pravljen je sos od šampinjona, koji je klasičan sos od šampinjona, znači instant luk, šampinjoni, vraća se ta šnicla, dodaje se malo vina, senfa i krčka se dok se dobije željena gustina. Prilog smo napravili restovni krompir i sotirana boranija i brokoli. I napravili smo jedno jelo koje je najpoznatije italijansko jelo, a to niko možda misliti će svi špageti ili pice ili nešto drugo, to je osobuco. Šta je to? To je jelo od teleće kolenice, znači kolenice koja je odsečena sa kosti, znači cevastom kosti. U prevodu osobuco znači šuplja kost, faktički šuplja kost. To se dinsta sa povrćem i jako je lepo, služi se može uz rižoto, neki palentu, mi smo ovaj put napravili sa palentom. Sa druge strane, Aleksandra Zivlak, učenica 3. godine smera komercijalista, kaže da je ovaj smer jedan od boljih u školi. U ovom smeru imamo jako puno predmeta što se tiče na računarima. Ovaj predmet trenutno gde se nalazimo je obuka u virtualnom preduzeću i ovde imamo svoje preduzeće i učimo sve. Znači, kao da radimo u našem preduzeću, radimo sa našim predmetima. Mi smo se odlučili da se mi bavimo kozmetičkim proizvodima i znači mi prodajemo, nudimo. Sa njom je saglasna i Miljana Milovanov sa istog smera, ali i iz drugog odeljenja. Kao ekonomisti imamo najviše mogućnosti da uradimo nešto sa svojim životom. Možemo ili da napravimo naše preduzeće ili da radimo u nekom drugom preduzeću, da nam bude jednostavno lakše u životu. Nije toliko težak fizički posao da se radi kao ekonomista. Prema rečima direktorice ekonomsko-trgovinske škole Tanje Radovanov, ova obrazovna ustanova je u poslednjih pola godine izuzetno dobro snabdevena nastavnim sredstvima. I to zahvaljujući prvo Ministarstvu prosvete koje nam je doniralo 60 desktop komplet računara i 16 multimedijalnih kompleta. To podrazumeva laptopove, podrazumeva projektore i kolica koja su u tom kompletu. Zatim smo od pokrajinskog sekretarijata dobili dva velika televizora
koja će se koristiti u nastavi umjesto projektora. I ono što mogu da istaknem treće, od Ministarstva pravde, 480.000 dinara vrednost konvektomata. To smo sve dobili na konkursima na kojima smo učestvovali. Isto tako moram da istaknem i dobru saradnju sa lokalnom samoupravom koja nas maksimalno podržava, pomaže da ovi časovi izgledaju kvalitetno i da bude visok nivo kvaliteta nastave. Naša sagovornica dodala je da ono na šta će se raditi u narednom periodu jeste proširenje kuhinje i kabineta za usluživanje. Ekonomsko-trgovinska škola trenutno broji oko 350 učenika raspoređenih u 14 odeljenja.